se ne bude u pozadnju. Ovdje, ovo je u pravac helikopter. Ovi idu ovamo. Ko se PM ne nosi jebeno na sunce. U ruku, zašto ima tu ruku? Ruku ću kako sam nosio. A to izbacili filmovani. Znate, Mirović kako nosio. Da. Zato spavljeno ljudi ručice napravili. Tako koga ide. Ispred sebe izdate. Vojsko i te puške se ne nose tako, majku im jebem puške ovako, se puška nosi za trening, treba to ovako. Mobilničke natere. I onda je to u jednom redu. Evo ovako je kao uvijek. Komando je bilo gdje da je jedno to vezu. Normalno to. I znaš da sam ja plaćao da rekao koji... 1000 mi došlo stavio. Prošlo od mene ide direktno. Evo vam 1000 od mene jebite se. Evo vam mobilni banko. Ajde, puno može. Pojavljate se, jesi. Dobro je, završi. Iskači. Sačekaj. Levo. Neću stili. Ej. Levo. Bravo. Desno još, desno. Tiho vodiš. Ajmo, prebacivaj. Idemo, alo. Janković, nek se vrati tu, nek napravi veću. Pogled u mene. Slušajte orijentaciju na osnovu helikoptera, vaš pravac. Gdje će biti? Pogledajte ko je levi, levokrilni vaš, ko je desnokrilni. Upamtite, taj borbeni razvoj će da bude. Nek odlože nužanje i marende. Jakoviću, letnikovac. Nešo, može, Nešo. Antonijević. Na kraj. Ajde. Upadaj. Idemo peli, drugi. Brže. Ajde, drugi, skači gore, brzo. Idemo. Dobro, vi sad na poredu. Snimam s vama. Ajde, dođi, kreni. Što samo mene snimaš, jedno. On je najlepši. Ti dođeš ovdje. To je nekad? Samo ja idem prvi, evo već. Dobro, ja da sedem tu. Ej, u koči.